Dobar dan, dragi moji prijatelji i slušaoci i gledaoci. Ovo vam je poznato jezerce u Bavarskoj, Tagernze. Prelepo je, inače sad je kiša, ali inače je ovo jedno lepo mesto. Vidite vi ove njihove gradiće, kako to prelepo izgleda. Znači, bavarski gradići su svi ovakvi, u blizini jezera, prelepi, znači kao i u Austriji što imate po planinama onako lepe gradiće male, tako vam i ovo ovde, znači nešto prelepo. Ima turista, vidite, bez obzira što je ono maltene već jesen stigla, ali ima dosta turista, a ima dosta ovih baba i deda sa ovim skijaškim štapovima. Šta oni izigravaju tu, Bog te pite. Ali dobro, moraju oni da žive. I nećemo ni doživjeti to. Biće dobro ako makar malo doživimo toga, da i mi uživamo u našoj starosti, ali to će biti jako teško. Vidite vi ovaj prelepi gradiće. Znači, ovo je nešto prelepo, stvarno. Hoću li se ja provući ovuda nekad? Ovo je bilo za jedva. Malo smo češljali gumu. Vidite kako ovo prelepo sve izgleda. Znači, ovi kamperi sa kamperima su tu da motaju. Ali ovo je nešto prelepo, stvarno, ljudi, vidite. Ajde, prolazite, izvolite, bako. Izvolite, baba. Stavim vas na kurac. Vidi, ovo su Porscheom, ljudi. To su Porsche i to su buržui i sve oko, vidite. Vidite vi ovu lepotu, samo da nije kiša. To bi bilo nešto prelepo za pogledati. Evo ga deda, maši deda. Bem ti mater na onu švapsku klupu. Evo vidite, to su sve resovi se voze. Evo ovo, ljudi moji, nešto prelepo stvarno. Prelepi gradić. Pored Tagernsea. No lepo turističko mestašce. Ima puno hotela, puno svega. Stvarno je prelepo. Prelepo je ovo ovde oko jezera. Šteta što je kiša da vi vidite tu lepotu kad nije kiša. To je stvarno nešto prelepo jako. Ali evo, koliko toliko da vam dočaram. Da, stari su to bavarski turistički gradići. Ajde, pustimo malo muzike da ne bude tako sve monotonija. Vidite ovde ovih jedrilica koliko volijete. Kako je lepo ovo mesto je. Vidite, kao na moru da smo je. Prelepo nešto, prelepo. Okolo su hoteli, koje kakvi apartmani. Znači ovde ko ima apartman, userava se od para. Userava od para. Pogledajte vi kakvi su to apartmani. Znači ovde nema ono. Ovo je prelepo. To su sve auta od 50.000 eura. Znači, kuće, brutalne, stvarno ovo je nešto prelepo. Ja lepše nešto sam vidio. Kao na moru se osjećam. Kao da vozim po našoj magistrali. Tamo u Bijeloj Hercegovačkoj rivijeri. Prelepo nešto stvarno. Ciklisti se voze, ludilo. Puno auta, kao da nije uopšte kiša. A iza mene je polovica plava. Šalim se. Hoće mene stići. Stine kad sam ja furija. Furijas na kamionu.
da vidimo gde mi treba da skrenemo.